klapa prva, pa druga, ali treća je ipak sreća. Pevača Acu Lukasa smo posetili na njegovom novom radnom mestu. Dogovarao je važne poslove. Evo ga, kum. Kume, kaže kume. Nemoj one crne da me ne narušite. On nije samo vrsan muzičar, on voli da peva i da priča. I to mu dobro ide. A primetili smo da ima i rajf. To su izgleda neki novi momenti u životu Ace Lukasa. Ovo je styling posljednja tri dana. Nešto mi se dopalo, mislim tako, pa ćemo da idemo dalje. Nije sigurno za stalo. Da smo znali, doneli bismo mu na poklon neki novi, u veselijoj boji. Pa možda sam mogo neki lila, da li znam tako, čisto da ljudi posumnjaju. Kakvi su ovo razgovori sada? Kako? Šta da posumnjaju? Pa da sam gej, možda daleko bilo. Pa šta će posumnjati kao si lila rajf? Šta mogu posumnjati, sam normalan sigurno. Reci. Nedostajali su nam ovi veseli razgovori sa njim, a i nismo se dugo videli. Pa nema ništa novo, od kada se nismo videli, eto izašao je taj CD novi, koji smo radili eto, onako, u nekoj lepoj atmosferi. Pa smo lepe pesme izabrali, odradili lepe pesme Leontina, Nikola Grbić, Nemanja Šarki, ja, Graja, sve zajedno sa Saletom Mirkovićem i to je onako ispalo dobro. Stvar ispalo je odlično, znaš. Smirio se, više se ne upušta u sukobe. Nema za šta ga do sada nisu optužili. Za cijelo mi je teško da će ga optužiti. Ne može, ja se čovjek, mislim, banjeći se normalnim životom, normalnim stvarima kod mene sve na dobrovoljnoj bazi. Postao je miran kao bubica. Možda ću preći u kaođer. Viš da se bavi samo muzikom, samo te neke umetnošću, pevam, sviram. Nema, stvarno nema ništa novo, zaista nema ništa novo. Mislim, na emotivnom planu. Mislim da je to gotovo, pošlo. A možda i bude nešto, ne znam, ja sutra neku večeru zakazano. Možda što će biti. To je jedino to, ali sad nešto, vidjet će. Moj život velika je stvar. Samo sedi u stanu i čita. Trenutno što čitam ono što sam napisao zajedno sa Vanjom u knjigu moje, čitao je 3-4 puta i šta smo napravili, treba uskoro da uđu u štampu. Pa čitamo to, evo Vanja završao i scenariju za prvu epizodu, za seriju. Biće to serija o njegovom turbulentnom životu. Ko zna, možda se posle toga preseli i u Hollywood. Kaže da će snimanje najverovatnije početi na jesen. Ostalo je još samo da izabere glumce. Evo, kad budem konkretnije znao, baš mnogo konkretnije, onda ću te zvati pa ću ti imati, eto, prvo ću tebi reći. On već ima neke ideje, ali još ništa nije definitivno odlučeno. On bi, na primer, voleo da njegov lik igra glumac Vladimir Kovačević. Ja bi, recimo, i voleo, samo što ne bi mogo da me glumi tako što ću me non-stop karikirati te pokrete, ali mislim da je sjajan. Mislim da bi tu on mogao da to odradi baš onako lepo, ali ima još tu predlog, vidjet ćemo što. Možda on, da li ćemo htjeti to što. Nismo još pregovarali što baš te uloge tiče, nismo ni sa kim konkretno pregovarali. Možda ću napraviti casting, imam tu i mladih tih glumaca ovaj, iz pozorišta koji nisu toliko ni popularni, koji bi možda mogli to dobiti kako treba. Sve znači. Ali jedno zna, casting za glumce će biti samo njegova briga. To će da odrede. Pa treba će, vratno će trebati. Ima tu već, imamo ponude od poznatih glumica koje bi tu igrali. Nema zime kod Ace. Doći ćemo mi na taj casting pa da mu pružimo podršku.